E zdravo do Kindra aí. Não, gaming. E danas igramo The Bridges. Da. I počeli smo. Još ne može da se kreće. Evo, može. Evo, evo si Don Hero. To je on. To je taj do Kindra. Kanal će biti u deskripciji. Da, kanal je u deskripciji. Naravno. I još će biti, još će biti likova koji će snimati sa nama. Da. Normalno. Nego ne znam kako mene ono neki ima dosta cheatera na ovom Minecraftu. Ne znam kako ljudi smeju da koriste cheat. Kad znaju da ako dobiju ban, ne mogu da uđu na drugi account. Ili ako imaju dva premiuma. Pa da, sigurno imaju, pa se mogu uzeti. Sigurno imaju dva premiuma. Ja, dobro, ja poznam ljudi koji imaju, ali je meni to glupo kupovati za premije. Za džabe. Da. Meni drugi kaže, on kupio, kupio on premium, dva premiuma, kao jedan, jedan koristi, a drugi ako dobije ban. Zanimljivo. Subijemo kokošku golim lukama. Što je klizao ovaj led, bože. Ajde, decimo. Možda sad se ništa ne vidi. Mislim, meni je na bright, ali ne vrem da se vidi. Ja nemam pojma kakav bright, meni sam se svjetlo uopšte. Ne znam, ne koristim nikakav cheat, ni kakav cheat, bre. Koristim samo Optifine. Pa dobro, nije to neki cheat. Da. Dobro, jesi ti u pećini, jesi? Vidi ovog, evo ga DMD. Aha, bilo što. Moram da, moram da uzem. Ajde, nađi irona, brzo iskopamo. Uuu, ovo DMD ima, koliko hoćeš. A daj, brate, ovo uzem mi tri. Čega? Nije. Jeste, malo predan. Pa, irona. Prvo sam dve pešnice sve čuče. Tamo dva, daj, tamo dva dijamanta. Tri, četiri dijamanta možda. Aj, evo si, to si ti. E sad će da napravim ovaj pickaxe. Jer imaš iron? Nemam. Sad ću ja da nađem iron. I ja se tražim. Gdje si ti? Molim? Gdje si našo četiri? Čega? A, ovog... Sad ovaj jedan se sprema da kopa dijamante, sad ću da uzim. Ajde, ajde ne daj, samo da iskopa. Tu stoj, tu stoj. Evo ga ovdje. Ajde ti tu stoj ili mu tražim iron. Ajde, ajde, ajde. Aj, možda i ja nađem. Ja kad nađem dijamante, ja ih zakopam odmah. Evo ga, iron. Ajde, brzo, brzo, to je iskopa. Evo ti jedna pećnica. Evo ti jedna pećnica. Dobar, daj. Imam... Uz oba dijamanta. A gdje si ti našao četiri? Još negdje sam, još nije bitno. Tu je negdje bilo. Ovo, evo, evo, evo. Da, ne, sad ću da nađem još dijamant. Ovo je 6 minuta, drive bridges. Te ovaj frap, stvarno, mislim da će mi jedno 50 giga sigurno ovaj video biti. A ne znam zašto toliko, vrati. Sigurno, 15 minuta. Da, jeste, ma, sigurno je toliko, ne znam zašto toliko puno. Dođeo do bedroka. A daj, beži! Ne znam da si spalio jabuke. A, to je uče otvoriš. A, znam šta sam provalio. Što u prošlom videu, onda sam ja izbacim jabuku. Tako što nisam ništa ni radio, nisam na Q izbacio. Nego na levom kliku. Na levi klik, da. A, da možeš i da gađaš protivnika, tako.
Znam. Uvidi što me zakopalo ovo. Majke. Što imam i kit apple, samo jabuke dobijem. Da. A imaš i miner. Dobijaš na početku odmah ovaj kamen i pickaxe. Imam još jedan. Jaj. Treba mi još jedan iron. Samo jedan iron. Ja. E, eto i dijamanti. Zakopaj ih. Koliko? Koliko ih ima? A? Sad ću da vidim. Pa jedan je ovdje bio, ali bio na vidjelo. A daj. Samo jedan drndavi iron. Evo ga, iron. Iskopat ću namjerno, ma neću. E, znaš što bi mogli, zlato, čisto da napravimo armor. Pa da, da, to. E, tu? E, evo ga, iron, iskopaj ga. Sad će da gurnemo u moju pećnicu. Skida ova jabuka. Evo ga. Mislim da skida pola. A na svaki sekund dobiješ po dve jabuke, meni to nije jasno. Ja. Drvo mi treba. Jel snimaš ti ili samo ja snimam? I ja snimam. Snimaš? Ajme. Ajde, pickaxe, napravio sam ga. E sad idem da nađem zlato. Nemoj da mu daješ. Jel stvarno imaš jedan divant? Da. I aj dođi da iskopam, gdje si? Jel sam? Dođem kod tebe da iskopam. Ne, ne, ja ću da iskopam. Ne, imaš pickaxe. Imam, samo da iskopam. Zakopaj ti te... A ne vidim, ja ne znam gdje si ti. Ma, još nisam da što sam u jednoj rupi kopio. Eno si dole, si down here. Ma, evo vidim ja tebe. Sam ne toliko gleda. Jao, buđi. A, je li tu kod tebe bilo dijamant? Uvodio sam ušao slučajno, zaboravio sam se. Nije bitno. Zato moram, idem u hub. Idem u hub sad. Ne znam šta da igram, pušim crko. Molim. Šta? I to bi bilo to za ovu epizodu. Ćao.